sada, bio sam u Izraelu, neko od vas je bio u Izraelu, ja ne znam da ima jevrejske porodice bez dece. Ako nemaju decu, usvoje drugi brak, opet deca, treći brak, opet deca. Dobro, postojanje Jevreja je misterija, naravno velika, ali da li antisemitizam održava toliku snagu Jevreja? Pa Bog ih održava najpre, naravno, ali antisemitizam, izgleda to nikad neće ni prestati do kraja sveta i veka, ali nemojmo ovdje kod nas, gdje nikad nije bilo antisemitizma. Dakle, vera je neminovno ostala i danas prisutna, preuobličavana od preistorijskog čoveka i njegove politeističke vernosti bogovima do savremene vere, dakle savremene već od Sinaja, u čoveka i njegove snage koje će moći u bližoj i daljoj budućnosti da ostvare, ako je Bog s nama, neku vrstu oboženja. Razlika pobožnosti i religioznosti. Gledajte, srpski narod je bio pobožan dobrim delom. I to nas je održalo kroz vekove, naravno, tursko ropstvo, crkva, to spora nema, čak i ateisti naši ne spore to da je pravoslavna crkva održala hrišćansku veru u srpskom narodu u toku tih nekoliko stotine godina. Nemojte 500 godina govoriti, jer prvo nije tako. Za vreme despota Stevana Visokog, Lazarevića, to je velika ličnost bila. Nikad dovoljno da se o njemu govori dobro. Da neko bude i ratnik veliki, značajan, i pesnik u isto vreme, retko. I tešku je politiku vodio, kao što i danas vodimo tešku politiku, između zapada i istoka. Đurać Branković, a vidite, despot Stefan je postao svetitelj jako kasno. On je, ko što znate, 1427. pao s konja i izgubio i brzo je umro. A 1927. godine je postao svetitelj pravoslavne srpske crkve. Vidite koliko je prošlo vremena. Pisao sam dosta drsko o Đurđu Brankoviću, iako nisam istoričar, i dao sam profesoru Spremiću, akademiku, koji je najbolje pisao, to je cela knjiga jedna velika, kad se interesujete za istoriju Đurđa Brankovića, obavezno uzmite knjigu profesora Spremića. I on je prihvatio ovo što sam ja pisao, kaže, pa možete to objaviti, stavio 2-3 primedbe samo. Smešno pričam, žao me što nije postao i Đurać Branković svetitelj. Ta muka njegova, a sjajna politika između Turaka i Zapada, to je bila diplomatija koju je samo posle Miloš Obrenović još imao i skoro niko više, to je užasno teško. Takav je geografski položaj, šta da radimo? Tu nas je Bog dao i to moramo primiti tako, da smo tu dati kakvi smo. Ne treba žudeti toliko ni za Evropom, ni za svetom. Srbinci, ostani ovdje, pravoslavanci. Naravno, ne znači da ne treba ići u Evropu. Naravno da ne znači, treba ići u Evropu, konačno Balkan je pripada uvijek Evropi. A Rusija, ogromna Rusija, pa ona je pripadala također Evropi. Rusija znala da je evropska. Iako je bilo slovenofila, jedno vreme vrlo jakih u Rusiji, 18. i 19. vek, a među njima je bilo oni koji su rekli jeste Rusija zasebno, ali i Evropa. A i danas je tako. Ne možete bez Evrope. Izolacije nema, dragi moji, ja ne znam, ovi političari nećemo politizirati, ali nema izolacije više. Ne postoji neka zemlja koja može sama za sebe da živi. Tako nešto ne postoji. I pored bogate Srbije,
Srbin pobožan išao godinama, pa i sada, ponekad ode u crkvu, dobro, ponešto i posti nekada, pričesti se tu i tamo, slavi slavu, razume se, a pritome ne zna ko je sveti Dimitrije, ko je sveti Đorđe. A šta je religiozan čovek? Religiozan čovek je onaj koji zna zašto je pravoslavan, koji zna to da objasni drugome. Moldavski episkop je dolazio ovde pre mnogo godina i upravo je rekao, došlo je vreme kada moramo dati objašnjenje zašto smo pravoslavni. Ako su takozvani marksisti, ko je čitao Marksa, vrlo mali broj čitao Marksa, takozvani marksisti, ako su oni govorili ne treba nam prošlost, ne treba pravoslavlje, počinje sve, tako je u Rusiji bilo od 1918. godine, počinje novo doba. Vidite, novo doba. Marksizam je tražio takođe promenu, ali promenu spoljašnjo, ne unutrašnjo. To je bitna razlika. Marksizam je dobrim delom hrišćanska jeres. Govori o slobodi, bratstvu, jednakosti, tako da je to hrišćanska jeres, ali razlika je bitna. Vladika Nikola je toliko puta govorio, jedina revolucija u svetu koja se odigrala, to je bila Hristova revolucija. Zašto? Pa Hristos traži od nas samo jedno, unutrašnji preobražaj. Postepeni, ne možeš tako to. Razlikujem, verovatno ne samo ja. Kajanje, pokajanje, raskajanje, to nikako nije isto. Religiozan čovek, tako da komunisti koji nisu ništa dobro doneli, ali doneli su nešto. Kako je bilo moguće da Srbi 1000 godina pravoslavni, od Ćirila Metodija, ali ajde od Svetog Save da kažemo važno, 1000 godina su Srbi pravoslavni. Kako je bilo moguće da preko noći, tako reći, dobar deo Srba, ne samo iz straha, nema Boga. Nema Boga, ljudi se muče s Bogom 1000 i 1000 godina, sve religije sveta, hrišćanstvo je donelo jednu relativnu sigurnost u Gospoda i u Svetu Trojicu, ali to treba ne samo znati, nego i pomalo doživeti. Svi bi htjeli da dožive nešto religiozno. Eto, oni tu sada ovo, kada religioznost može biti prepreka. Može biti prepreka kad se pojavi fanatizam u čoveku. Gledajte, to nije samo od moje, ali bio sam i ja uveren u to. Svaki čovek nosi u sebi klicu fanatičnog. Dobro pazimo to. Klica fanatičnog. Samo ova moje ubeđenje, tako djelo i sa politikom, nažalost, bude tako i u religiji, to već sektaši, da ne govorimo o njima koji su ubeđeni, spašće se samo, ne znam, vjekovini svedoci ili različite su. Sekte, ima vrlo mnogo sekti, Amerika naročito mnogo, to je proizašlo iz protestantizma. Rimokatolicizam, pravoslavlje nisu imali sekte, imali su jeresi, a jeresi i sekta nije isto. A jeresi, naravno da ih je uvek bilo. Arijeva jeres je aktuelna i danas. Pelagijeva jeres aktuelna i danas. A šta je Pelagije govorio? Bio duboko hrišćanin, naravno. 413. godine osuđen jer je odbacivo praroditeljski greh. Kako ćemo s tim praroditeljskim grehom? Vidite koliko je to muka. To je, znamo svi to, ali kako sad Adam sagrešio? Zmija prevarila Evu, Eva Adama, a znate šta u Kuranu? Sad neću da vam hvalim Kuran, ali čitajte Evanđelje uvek iznova i poslanice apostola Pavla, to nikad nije dovoljno i za ceo život treba. Ali čitajte i Kuran, ozbiljna knjiga, ozbiljna knjiga. U Kuranu stoji prvo da je Bog stvorio
svet za 6 perioda, u drugom prevodu 6 razdoblja, ne 6 dana. Naravno, to 6 dana ne može biti taj dan ovaj od 24 sata. Dan, u ono vreme, šta je dan, veliko pitanje. I sad naravno možete odmah ići na evolucioniste pa reći pa to je 6 milijardi godina, a ne 6 dana. Ne znamo dovoljno, ne 6 dana, ovo ovako bukvalno. Naravno je Bog mogao stvoriti svet za 6 dana, ali nemamo to. To i kreacionisti u Americi preteruju. Kako je Amerika, ipak demokratska zemlja, došla da neke države u Americi imaju samo evolucioniste, a drugi samo kreacioniste? Kako to? I sad kaže da ne zbunjujemo decu. Dobro, meni se čini da baš tako treba. Dakle, dođe, dete ima, ne znam, 13-14 godina ili manje, i sad razred, i dođe profesor evolucionista i kaže ovako, Darwin je govorio da je on religiozan čovjek, pa ste dobro. Autobiografija Darwinova, čitajte. Ja sam religiozan čovjek, nemojte stvarati jaz između nauke i religije. Kako je Darwin to u sebi nosio, tu teoriju evolucije koja je uzdrmala svet, šale nema, više nego Kopernik. Kako su ljudi zamišljali samo planeta Zemlja, vete to nama danas već misle da smešno. Sve se vrti okreće oko čoveka i oko Zemlje. Dobro, kao hrišćani možemo i reći, imate čak i hipotezu da nigde nema života u kozmosu, to sam od sveštenika davno slušao naših, nigde nema, samo ovde je Bog stvorio život. Vjerovatno da nije tako, ali koji život na drugim mestima, kako milijarde galaksija, a ako neko može da zbuni čak i dobro hrišćanina, to su astronomi, astrofizičari, milijarde galaksija, sa milijardama planeta. Bog ne spava. To je Vukova poslovica narodna. Bog ne spava. A onda ako ne spava, šta radi? Pa stvara. Pa šta stvara? Pa stvara nove svetove. A to vam kažu jer stvarno jedne galaksije nastaju, druge nestaju. Opasnost je naravno fanatizma velika. Fanatizma je uvek bila. Ima i kod nas toga tako. Nećemo sad da ih nazivamo kako se nazivaju, znate, i preterano pravoslavni. To su temperamenti konačno, Hipokratovi temperamenti. Imate kolerike, imate sangvinike, imate melankolike, flegmatike, 4 temperamenta, često mešani, dakle ne izraziti, a to je aktualno i dalje, a to traje 2500 godina, temperamenti. Mi se rađamo sa nasleđenim temperamentom, dakle dete se ne rađa kao neispisana tabla. To su behavioristi jedno vreme, ja mislim da sad manje o tome govore. Dete neispisana tabla, dete se rađa kao neispisana tabla, da to su babice, znate da nije tako. Znate šta sad kažu psiholozi? I ateisti i spiritualni psiholozi u svetu i kod nas, dete je beskrajno složeno biće kad se rodi. Valjda otud je ona antipedagogija, da treba čuti dete, treba ga čuti. Čuti, uvijek pitaš isto, šta pitaš, slušaj oca i majku, oni znaju da bome, ali čuti dete. Srbi vole mnogo da pričaju, kasnije kao odrasli, to su ti monolozi, jer nisu bili slušani dovoljno kao deca. A ni sada, ne samo ranije, sada već nemaju ni vremena, jer ni otac i majka daju dete babi, deti ili vrtići ili gde još. Čuj dete. Deca zdravo rođena, inteligentna, kako pitanja samo mogu da postavljaju. Filosofska, duboka pitanja sa 3 godine. Da. Fanatičan je čovjek opasan.
Da li je fanatičan čovjek i bolestan? Da ja pitam sad sebe i vas kao psihijatra. Šta ćemo sa bolesnim, a religioznim? Pa nije baš tako mali broj. Sama psihijatrija američka, vrlo napredovala, naravno, i psihologija i psihijatrija, nisu više u stanju ni najbolji psiholozi, psihijatri Amerike da definišu šta je normalno. Imamo normalno, abnormalno i patološko, to se znalo i ranije. Abnormalno nije patološko, a patološko jeste abnormalno. Tako, abnormalno. To ono što kaže, nisi ni pametan ni lud, jer to je najčešće tako nekako. A svaki nosi u sebi i fanatika i takozvano psihotičnu jezgru. Kada počnemo se svađamo ili kad uletimo u gnev i bes, a to je sužena svest, a to nije normalno više, razume se, i šta sve čovjek uradi ili kaže. Bio sam jedno vreme u bračnom savjetovalištu u bolnici u kojoj sam radio, a i u Evropi dok sam bio isto. Posle 20 godina braka, tako i dobro je rđavog, više rđavog, posveđuju se opet i kaže muž ženi ili žena mužu nešto što nikad pre toga nije rekla, neću da vam pričam šta. A imao sam ja u Beogradu takve primere, to mi on nikad nije rekao. Dakle, nešto strašno, grozno, nešto kaže, skoro da kaže čovjek, to je nešto đavolsko, odakle mu to, odakle njoj to, odakle njemu to. Čovjek složeno biće već kad se rodi. Kako je dete složeno kad se rodi? Pa genetikom, brate. Čukun baba, čukun deda, preskoče sve, pa se pojave u čukununu. A ne mora biti negativno, može biti pozitivno. A slikarski talent, a dete sa 3 godine, 4, a roditelji pojma nemaju. Muzički talent, pojma nemaju ništa. To je neko tamo. Mi nekad znamo, nekad ne znamo, možda i bolje što ne znamo daleke pretke, jer svakako u dalekim predsima našim mora da je bilo ubistva, samoubistva i ludila. To, uveren sam to, a i kažu to su oni koji se time bave. A znate kako još može se potvrditi? Ja sam u Švajcarskoj specijalizirao psihoterapiju. Oni preko 200 godina nisu ratovali. Imaju tačno zapisano kad je ko umro, gdje i od čega u Švajcarskoj. Skoro svi su imali u toj prošlosti nekoga duševnog bolesnika ili ubicu, samoubicu, a šta su ih ubice drugo nego? Vidite, to je zanimljivo. Da li su ubice normalni ljudi? Mi smo, dok smo specijalizirali i ovde i u Evropi psihijatriju, od mojih profesora sam slušao da nisu normalni, da ubica nije normalna. Je to nešto genetski onda? Američka genetika vrlo pesimistička. Zašto? Na putu, smatraju oni, da dokažu da su samoubice, ubice, alkoholičari, narkomani, seksualno perverzni sa nekim greškama u genima. I onda jesu li oni bolesnici ili grešnici? Šta su? Sad ja da ne pričam suvišno, sveštenici treba po zatvorima da idu, pa to nam Hristos naravno isto poručuje. Bolnice i zatvori, niko se ne bavi zatvorenicima. Vrlo malo ima zatvora kod nas, u svetu malo više, gde u zatvorima koji su osuđeni na 5, 10, 20 godina robije, dolaze psiholozi, psihijatri, psihoterapeuti, duhovnici. Jer kad izađeš iz zatvora, to znamo sigurno na osnovu naših iskustava, bude još gori. Ako je bio lopov, jer on je naučio da još nove stvari, osuđen na godinu, 2. A ubica kad izađe sa robije, jedan deo ponovo ubija, svakako. To daje zapravo onda do nekoj genetici. I mnogo
mnogo je zanimljivije i to ispituju zašto neko ne ubije nikad više. Samo ubice, to sam ja imao kao psihijatar, pokuša jednom da se ubije i sad, nažalost, veći deo pokuša drugi, treći put dok se ne ubije. Drugi nikad više. Posle tog jednog jedinog pokušaja. To je zanimljivo, ne? Zašto se ubio? Ili zašto ubija? Nego zašto više ne ubija ili sebe ne ubija. Dobro. Fanatizam je opasan. Pazimo dobro to. Naravno, učimo o hrišćanstvu. Ako nas Hristos nije učio trpeljivosti, ne znam ko je. Koliko puta da oprostim, pitaju apostoli Hrista. Da li do 7 puta? Hristos kaže 7 puta 70. To je onda neprekidno opraštanje. Kako ćemo stalno opraštati? Ako ne opraštamo, mi smo opet politeisti. Mi smo onda opet mnogobožci. I sad se govori o neopaganizmu. S pravom, nažalost, Evropa, Amerika, to je neki novi paganizam. A paganizam nije uvijek bio loš, kako paganski narodi 1000 godina, politeizam, da ljudi verovali u tvorca, različito predstavljenog, naravno, tvorca, i verovali u besmrtnost duše. Zanima me uvek ateisti, da li bilo ateista u babilonsko doba, sumersko, valjda je bilo, ali kako su izgledali ti ateisti, to me živo zanima. U psalmima, ko što znate, stoji i reče bezumnik u srcu svome nema Boga. Ste vidjeli to? U srcu kaže nema Boga. U glavi, mozgu, pameti ne kažu. Naiđu trenuci najvećem hrišćaninu u toku života. A zašto? Ako ništa drugo pita zašto? A umre majci i sin, jedinac, a šta sve ne, a ratovi, a šta su ratovima dešavalo? Pa pita, razume se, čovjek pita i treba da pita, zašto ne bi pitao? Nema ništa rešeno do kraja. Jevrejska izreka kaže, ako ne postanemo bolje, postaćemo gori. To će vam reći svaki pametan student psihologije. Pazite, to je tako. Ako ne postanemo bolje, postaćemo gori. Nema statike. Ne možeš isti biti. Ja sam hrišćanin, pravoslavan, idem u crkvu, tačka, gotovo. Nije gotovo. Prvo, nikad ne znamo ništa šta može biti s nama. Svetitelji su do kraja drhtali da će ih Božja milost napustiti. Bio sam naravno u Svetoj Gori kao i vi mnogo puta. Kaluđeri i grčki naši su mi govorili, Bog me napustio. A što? 2 godine ne plačem. Ne plačem. Srbin, muškarac na Balkanu da plače. A i to bi trebalo da bude gotovo, izvinite što vam to kažem. Prvo, na putu su da traže da nađu toksine u suzama. Toksini u suzama. Uzdržavanje, večno uzdržavanje, Srbin da pred ženom i decom plače, homo heroikus, jeli? Homo balkanicus, homo heroikus. Naslov knjige pokojnog Petra Đarđića, rano umro, to bila jako dobra knjiga, malo ironično je to bilo. Da li će biti u 21. veku još na Balkanu, homo balkanicus, homo heroikus? Ne znam. Odnos crkve i države, jedno je patriotizam, drugo nacionalizam, treće šovinizam. A to nije isto. I opet idemo na fanatike i opasnost religioznog, takozvanog religioznog. Ne možemo osuđivati. Gospod nam kaže, ne sudi da ti se ne sudi. To nemojmo raditi. A kako ćemo sa to, sa fanatikom? Pazite, to ne mora biti samo u religiji fanatika. Naravno, politika, religije kažu da su političari davno od religioznih naučili fanatizmu. Šta je prvo bilo? Je bilo prvo politički fanatizam ili religiozni? To je bilo daleko od religije u smislu ovoga o kome večeras govori. Jedno je vera, veruješ u nešto
saznajemo zašto smo. Kako? Pa rad na sebi, evo, pa za to Hristos nije tražio, malo pre smo to i rekli. Jedina revolucija, unutrašnja revolucija. Može, sećam se Moša Pijade. Bio intelektualac, pametan čovjek, prevodio Marksa u zatvoru, jer da, bio i slikar, sad ja nisam slikar, gledao sam nešto, izgledaju dobre slike. Moša Pijade, Jevreji. Nas, studente medicine, valjda je bila 2. ili 3. godina, dovuku ispred politike današnje u Beogradu, da slušamo govor Moše Pijade. Morali smo svi da idemo, da bome. Dobro, bio je ja. I sad kaže Moša Pijade sledeće, tačno ovako kaže. Drugovi i drugarice, došao je socijalizam, sada će se promeniti čovek. To sam zapamtio dobro, možda i on to verovao. To je ono sad tako Marks opet. Marks kaže, stvarno to rekao, vi hrišćani 900 godina niste ništa uradili. I dalje siromašni bogati, i dalje zlo u svetu, mi ćemo sada, marksisti, kako? Diktatura proletarijata, nasilje. Ali ne možeš nasiljem ništa postići za ime Boga. Da to ne mora biti čovjek, ne znam kako hrišćani, pa da vidi da nasiljem ne ide. A ne možeš silovati ni sina, ni ćerku, ni žena muža, ni muž ženu. Samo dobrota, ljubav, naravno. Lako je reći ljubav. Negde sam pre godinu dana radi Kragujevac, dali su mi zadatak da govorim samo ljubav. Samo tako, ljubav, šta je ljubav? Govorio sam, neću i vas možda gnjaviti baš taj sat. Ono je bilo puni sat, verujte da se ne pravi važa bez papira, govorio o ljubavi. Dragi moji, vrlo komplikovano. Šta je ljubav? Vrlo komplikovano. Babe, dede naši, ljubav u braku. A šta kaže Ilija Šugajev? Čitajte, on je sadašnji sveštenik